Evo, vi ste završili sada utakmicu, sada je 11:10. Sutra igrate u 5 sati. Da li mislite da je to nepravedno? I šta mislite o toj situaciji? Mislim da ste svojim pitanjem sve rekli. Mi smo 2 godine za redom treći u ABA ligi. Znači, barem bi neku povlasticu trebali da imamo, da mi imamo taj day off. Ali očigledno, dobro je, mogla je u 12 u Matineu.